Mislim, ostavila sam cucka doma solo i tak. A imaš psa? Pa da, dofurala sam ga iz Oštrovca, nije naviko biti u grade, tak da je lud. A kako to si ga dofurala opće? E, to je priča za sebe. U svakom slučaju stara gabedina, pa ona ima živčani slon. Aha. Pa isto kao i moji stari svaki dan. Da? Da. Ma joj, gle, opusti se i uživaj prvi dana poslu, može? Može. Ekipa te čeka. Jednom ti ja vrata otvorio. O, da. Da, moram ja malo biti klavir. A, kao prvi dan, da, ja? Da.